Ovo što ću sada da objasnim nisam želeo da objasnim u prethodnom videu, pošto je prethodni video previše kompleksan i to je bila jedna logika kako može da se uradi zadatak. Međutim, zadatak, onaj deo koji se odnosi na izmenu, može da se uradi i na drugi način, tako da ću ja da uradim upravo to, dakle da uradim zadatak i na drugi način. Tako da imate naravno sačuvat ću ja i onu varijantu koja je bila. Šta je zapravo moja ideja? Hajde da se vratim na kod da bih vam objasnio šta sam zapravo zamislio. Ovde, znači kad izaberemo opciju 3 da menjamo podatke, znači korisnik skenira bar kod i mi njemu treba da omogućimo da on izabere koji atribut želi da izmeni. Ali, kako on bira? Tako što unese odgovarajući broj, dakle 1 ako hoće da menja bar kod, 3 ako hoće autor i tako dalje. A sad zamišljam, šta ako recimo vi imate tabelu koja ima 100 atributa? Mislim, sad ja lupam, preterano je, ali zaista šta ako se desi da korisnik ima tabelu koja ima 100 atributa? Zamislite da vi imate izlistano 100 različitih brojeva i da vi treba da izaberete jedan od tih 100. Jednostavno nije pregledno, nije to meni mnogo lepo. Ovde sa 7 još nekako može da prođe. I ovde je već mnogo, ali zamislite da imate, pa ne mora 100, neka bude 20. Zamislite da imate 20 kolona u tabeli, mnogo bi bilo za prikaz, jednostavno nije lepo. Tako da ovo možemo zapravo da uradimo na malo drugačiji način. Sad, ja razmišljam kako i to sam negde mislio da objasnim u prvom videu, ali mnogo je dugo trajao, tako da ću to sad da uradim ovde. Ovo ću staviti kao jedan komentar, onaj više linijski, ovako, da bih sačuvao taj kod. Ako vi želite da radite, isto to uradite, dakle ovo sačuvajte, to je sve dobro, samo što sam ja... Ubacite i ovaj kod, nema veze. Ovako, ovdje ćemo da ubacimo. Dakle, dobar je ovaj kod, kažem, radit će posao, ali hajde da vidimo na malo drugačiji način da uradimo zadatak. Dakle, pitat ćemo opet korisnika da unese bar kod, ja sam to opet kopirao i u ovu novu verziju, ali ovoga puta mi želimo, sad da uradimo sa šta? Postoji jedan upit koji nam omogućava da mi izlistamo koji sve atributi, odnosno koje sve kolone postoje u mojoj tabeli. To može da se napravi. Tako što ćemo da uradimo sledeće. Hajde napišemo upit. Dakle, idemo linijski kod i kažemo sledeće. Pragma, table info i unutar zagrade ću napisati tabelu koju posmatram, to je knjige. Ovim upitom ja zapravo dobijam rezultat, odnosno spisak svih kolona koje se nalaze u mojoj tabeli. To su ovo bar kod, naziv, autor i tako dalje. Hajde da izvršimo upit, idemo execute, idemo na upit, idemo na ne moramo da zatvaramo konekciju jer će nam trebati za kasnije da napravimo ponovo grešku, ali ovoga puta želim da prikažem te rezultate što ću dobiti kao rezultat, napravit ću rezultat upita, bit će c.fetchAll i samo ćemo ići na print rezultat upita da vidimo da li zaista sve radi kako treba. Hajde da proverimo, idemo opcija 3, mislim sad manje više ovo skeniranje nam ne utiče na zadatak, ali evo kao što možete da vidite šta mi zapravo dobijamo. Kada pozovemo ovaj upit, dakle kada imamo ovaj upit pragma, mi dobijemo sledeće, dobijemo jednu listu koja se sastoji iz 7 torki u ovom slučaju i svaka torka je praktično označena brojem od 0 do broja 6, kao što možete da vidite. Evo je jedna torka. U ovoj torci imamo sledeće podatke. To je verovatno broj, redni broj, polazimo od 0. Onda ide naziv tog našeg atributa, odnosno naše kolone, to je bar kod, tip podatka. Sad što se tiče ovih podataka, da budem iskren, zaista ne znam šta oni označavaju. Pretpostavljam da ovaj none označava da li može da vrednost bude null. Pretpostavljam, hajde o tome to nisam, kažem, ne ulazim u detalje, previše složena priča oko baze podataka. Ono što nas najviše zanima, hajde da se fokusiramo na ono što nama treba, jeste da mi imamo ovde ova 3 podatka, dakle, to je ova 2 zapravo. Ovo je broj pozicije i ovo je bar kod. Dakle, nas zanima upravo ova činjenica. Znači, ovo je naziv kolone, ovo je naziv kolone, ovo je naziv kolone i oni se nalaze na poziciji broj 1 unutar torke. To je ono što mi treba da znamo. Znači, postoji mogućnost da mi uzmemo spisak svih tih atributa koji se nalaze u tabeli. I sad, zašto oni nama trebaju? Mi recimo možemo, sad pošto imamo spisak svih atributa, mi možemo da pitamo korisnika da unese naziv atributa koji želi da izmeni. Dakle, da ne unese broj
da mu ne nudimo brojeve, nego da on sam unese naziv atributa i onda na osnovu toga da dođe zapravo do izmene. Tako da ćemo mi da uradimo sledeću stvar. Ovaj print ćemo da obrišemo i sad ćemo staviti novu promenljivu koja se zove naziv atributa. I očekujemo od korisnika da on nama kaže šta želi da izmeni zapravo. Pa ćemo mu reći unesite naziv atributa. Recimo ovako. Korisnik unese neki atribut i to je sasvim ok. Na nama je sada da mi proverimo da li je uneo ispravan atribut. Znači može da se desi da unese umjesto ISBN recimo ISDN sa slovom D kao Danska i onda dolazi do greške. Znači mi moramo, ako je već uneo taj atribut, mi moramo da proverimo da li je uneo ispravan atribut. Dakle, da li je uneo nešto što postoji u tabeli. Da bismo mogli da proverimo sve one atribute koji su nam izlistani ovde, mi moramo da napravimo jednu for petlju kojom ćemo da uđemo u ovu našu listu i da uzmemo svaku torku ponaosob i da proveravamo da li dolazi do poklapanja. Kako ćemo to da uradimo? Napravit ćemo ovako jednu for listu, for i in rezultat upita, tu se nalaze naši rezultati i ovoga puta razmišljam, da, to je to. To je to. I onda u svakom trenutku ovo i će imati vrednost torke. Hajde da vam prikažem čisto da vam bude jasno zapravo šta radim. Idem korak po korak. Dakle, izabrat ćemo izmeni knjigu, nije ni važno šta unesemo. Evo, unesite naziv atributa, neka bude autor. Nije ni to važno, još uvijek nije podešen program kako treba, ali kao što vidite, ova for petlja praktično izlistava svaku torku koju imamo, odnosno sve ove atribute. I to je to. Ništa, samo ćemo na kraju da vršimo proveru, dakle ovaj print ćemo za sada da obrišemo. I sad ovako, sad treba da proverimo da li je došlo do zapravo nekih, da li smo potrefili, da li je korisnik uneo ispravan atribut koji postoji u našoj tabeli. Da bismo to mogli da uradimo, možemo da napravimo jednu pomoćnu promenljivu koja se zove recimo k i neka ona ima vrednost 0. Zašto pravimo ovu pomoćnu promenljivu? Pomoću ove promenljive ja ću zapravo da detektujem da li je došlo do, da li sam pronašao podatak koji mi treba ili ne. Kada je k 0, to znači da korisnik nije uneo ispravan atribut, a ako je k bude imao vrednost 1, to znači da je uneo ispravan atribut koji postoji negde u tabeli. E sad, kako ćemo to da radimo, da izmenimo vrednost k? Kucat ćemo sledeće, na primjer, ako je ovo i koje se nalazi na poziciji 1, što znači da ćemo da izaberemo naziv ovog atributa. Ako je on jednak nazivu atributa koji je korisnik uneo, to znači da dolazi do poklapanja, samo ćemo staviti da k ima novu vrednost, to je 1, što znači da mi jesmo detektovali da je došlo do poklapanja i to smo samo sačuvali u ovoj promenljivoj. Čisto ovo je pomoćna promenljiva koja nam pomaže da zabeležimo da li je detektovano poklapanje. Zato samo koristimo tu promenljivu. To znači radimo samo ako dođe do poklapanja i ako dođe do toga samo ćemo da pozovemo i naredbu break kojom prekidamo for petlju, jednostavno ne moramo više da tražimo, čim dođe do prvog poklapanja izlazimo i znamo da smo pronašli taj podatak. I sada, ako je došlo do poklapanja, odnosno ako je k jednako 1, to znači da smo uspeli da, znači korisnik je uneo ispravan podatak i došlo do poklapanja, mi ćemo onda da pozovemo onu našu funkciju koju smo napravili. U suprotnom, ako nije došlo do poklapanja, odnosno ako je k jednako 0, mi ćemo samo da napišemo korisniku poruku uneli ste pogrešan naziv atributa. Recimo ovako. E sada, ako je došlo do poklapanja, pozvat ćemo funkciju koja se zove izmena baze i funkcija od nas očekuje da mi unesemo dva podatka. Prvi podatak je atribut koji želimo da izmenimo, to je upravo ovo što je korisnik i uneo, to je naziv atributa. A druga stvar je poruka koju smo rekli da mora da se unese. Sad meni se to ne sviđa, ja iskreno, stavit ćemo unesite novi podatak. To će biti univerzalna poruka za sve atribute bez obzira koji atribut je u pitanju. Dakle, šaljemo naziv atributa koji menjamo i ovaj podatak koji će stajati kao ulazna poruka. Mislim, bit će univerzalna za sve, ali manje više to nas ne zanima. I to je to. To bi trebalo da radi sada. Nisam siguran, ali vidite koliko ima manje koda ovo u odnosu na sve ovo što smo malo prepisali. Znači, jednostavno manje koda ima. Hajde da testiramo. Idemo na
opciju 3, izmeni knjigu, skeniraj barkod, tako je, unesite naziv atributa, promenit ćemo autora, evo ga, unesite novi podatak, što znači da je prepoznao da atribut postoji u našoj bazi, tako da nas već pita za podatak. Unesite novi podatak, recimo neka to bude Nikola Đorđević. Ovako, idemo enter. I izmena je uspešno izvršena. Hajde da proverimo. Idemo na pretraži knjigu broj 2, skenirajte barkod i to je to. Znači, radi program. Hajde sada da namerno pogrešimo da ovoga puta bude opcija da mi evo ga, da unesemo pogrešan atribut, neki atribut koji ne postoji. Šta ne postoji? Ne postoji sunce. Na primer, meni kaže da sam uneo pogrešan naziv atributa, što znači da ja ne mogu da izmenim tabelu, jer tabela nema ovaj atribut. I onda, recimo, hajde ponovo da izmenimo knjigu, da stavimo ispravan naziv, dakle, ne naziv, nego ime autora. Znači, stavit ćemo autor. Unesite novi podatak, stavit ćemo da je ime Miodrag Majić. I izmena je uspešno izvršena. Idemo samo da prikažemo sve knjige i zaista sve kako treba. Tako da, poenta je da sve radi i da nemamo nekih većih problema. Dakle, sve kako treba. Ovo je, još jednom ponavljam, drugi način kako vi možete da uradite izmenu podatka. Dakle, šta je bila ideja? Ideja je da korisnik svakako skenira barkod, mi pomoću ovog upita zapravo dobijemo kao povratnu informaciju spisak svih atributa koje postoje u našoj tabeli i to se nalazi ovde u promenljivi rezultat upita. Nakon toga, pitamo korisnika da unese naziv atributa, dakle šta želi to da izmeni, i onda proveravamo da li je to što je uneo, da li to zapravo postoji, da li taj atribut postoji u našoj tabeli. To radimo tako što koristimo for petlju, kojom proveravamo svaku torku ponaosob, jer se sećate da se rezultati vraćaju u okviru torke, to je ovo ovde, i mi u svakom ciklusu proveravamo svaku torku posebno. Naziv atributa se nalazi na poziciji 1. Napravili smo pomoćnom promenljivu k, u kojoj ćemo da praktično zabeležimo da li došlo do poklapanja, odnosno da li to što je korisnik uneo postoji u tabeli. Ako postoji, promenit ćemo da k ima vrednost 1, a ako ne postoji, ostavit ćemo da bude 0. I onda, ako je k 1, što znači da je došlo do izmene, samo ćemo da pozovemo našu funkciju izmena baze i da izvršimo ono što smo već uradili, a ukoliko se desi da je k 0, što znači da nije došlo do poklapanja, onda ćemo samo da prikažemo poruku uneli ste pogrešan naziv atributa i tu se završava naš deo zadatka. I to je to. Znači, opet, ova dva videa poslednje su malo složenija, zato što, kažem, eto, ja sam uradio ovo na dva načina. Vi ćete sami da birate koji način vama više odgovara. Pišite mi u komentarima koji vam najviše način odgovara. I, evo, to je ovo pod navodom, da, sakrio sam kao komentar, dakle, da znate da je to sačuvano. Tako da sami birate način na koji ćete da radite. Ali poenta je da smo mi ovde završili sve opcije koje su nam ovde date. 1, 2, 3, 4, 5, to je sasvim u redu.